napravili. Sad, drugo pitanje vezano za četnike, rekli ste već samo trojica, evo pravi smo mi intervju pre možda mesec dana ili manje sa Vojislavom Šešeljem. On četnički vojvoda. Jeste, ali on je, kako bi se izrazio, on o tom još ne priča, znači on je jednostavno otišao iz te priče. Ja koliko ja čujem, pratim nešto, on spomene onako nekad kao mi četnici, mislim, njega to očigledno više ne zanima. Ali on je republikanac. Da li je on četnik, to ja ne mogu da tvrdim, možda on nije, to najbolje on zna, ali činjenica da je on dobio tu titulu, pa sad koliko god mi vikali da nije ili jeste, ali jeste. Ja imam pismo od Đujića upravo na tu temu, koju on, kad su pričali o Šešelju, uzeo mu, nije mu uzeo, bilo ovo, bilo je, pa ja imam to pismo kod mene. A da li mu je uzeo? Pa nije. Ne može se titula uzeti. Titula zna se kako se uzima. Ide glava, ide titula. Ne može to, evo ti pa vrati mi, pa ne može. To su priče. A je li vama Đujić dao tu titulu? On je meni potvrdio, pa ja sam prvu titulu, kod mene je to bilo ovako malo specifično, kad je to bilo zanimljivo da se nešto dijele, neke titule i tu, onda se pojavila neka ideja tu u manastiru Krušedov. Skupilo se neko društvo, bilo ne znam koliko, ja nisam bio prisutan, ja sam tad bio mislim, ja sam bio u bolnicu Kninu, bio sam ranjen, ne znam, znam da je bilo nekih problema. I onda su meni javili kao dobio si vojvodsku titulu od Aleksandra Tularskog. Znaš o kome se radi? Tu je on podijelio, koliko sam ja čuo, neke 3-4 titule, pa među ta 3-4 sam i ja. Kao tamo istaknuti, ne znam, taj tribun, vođa i tako dalje. Ja sam, kad su mi to javili, zahvalio se onako i rekao sam šta ja sad tu mogu, ja sam tamo, oni su ovamo, ja nikad se nisam ni sreo sa tim čovekom u životu, on je, ne znam ni kad je umro, kasnije. I dobro, nije meni to sad to toliko bilo ni bitno, imao sam ja drugi, tad bio rat, ko razmišlja o titulama i o činovima, imaš problema milion. Ali dobro, ajde, bilo mi je drago, ne mogu reći.